da li su nacionalne frekvencije za njega ono zlatno tele koje, iz kojeg ne može da se odrekne. Tako je. To ste tačno formulisali. Bez toga, to je u stvari njegova osnovna poluga vlasti. Mm-hmm. Mediji. Jer da nema medija, mislim, kako bi on držao ljude, on stalno drži ljude u nekoj vrsti frustracije i uplašenosti, tu svoju ciljnu grupu, jer on vlada ciljnim grupama i fokus grupama. Dakle, on gleda fokus grupe, šta ljudi hoće da čuju, onda im pri, kako kaže, core, catch all, ne, nije ni bitno kako to zovu, nije to sve ni važno. Znači, tim ljudima on priča ono što hoće da čuju. Dakle, ne znam, penzije, ne znam, šta god su te teme koje njegovu ciljnu grupu interesuju i on plasira preko svojih medija svaki dan. Prvi put u istoriji Srbije se pojavljuje svaki dan, dobro. Pa evo, po istraživanju, 300 puta se obratio u godinu dana. Da li je to njegova inicijativa, da li ga to medijski savjetuju, da li je godina bila takva, dakle imali smo i rat u Ukrajini, ekonomsku krizu, opet ovu političku krizu, ajde imali smo izbore pre godinu dana. Mislim, čemu pokrivanje, toliko preplavljivanje medijskog prostora? Da li je to nekada kontraproduktivno ili mora da se ovako, dozira? Znači, kontraproduktivno je za one ljude koji inače nisu njegovi birači. Mm-hmm. I to vrlo radi ciljano i to ga na neki način dobro i savjetuje. Da on svoje birače uvek drži i da čuju ono što oni hoće da čuju. I meni, recimo, to smeta vama ili jednom drugom profilu. Znate šta, istraživanja su, ja još dok sam bila u banci, radila sam za jednu belgijsku banku i onda sam radila istraživanje, ja sam bila prilično iznenađena percepcijom ljudi bankarskih proizvoda, tako isto i u politici. Istraživanja se moraju raditi, ali ne da se podilazi nekakvom biračkom telu, već da jednostavno vodite društvo unapred. To je ono što bi vama trebalo bude ideološka potka. Znači, vi razvijate društvo, uvodite demokratiju, pluralizam, ali osluškujete i građane i to tako bi trebala da se vodi politika. Ne, ovde se građani samo osluškuju šta oni hoće da čuju i to im se plasira, a vodi se šta on misli da treba da se vodi. Vodi se prvo, on apsolutno izlazi iz svojih ovlašćenja, molim vas. To je katastrofa. To. Ali mi smo toliko na neki način svi kao društvo navikli na kršenje propisa, zakona i nepoštovanje pravne države, da sad kad vi kažete da se dešava nešto nezakonito, pa dobro. Pa to nije dobro. To je nenorm. Gde je pravna sigurnost? Mislim, ako se slučajno meni nije neka nezakonitost desila, pa desit će mi se sutra, preko sutra. Moramo imati empatiju i za druge ljude. Nebitno da li oni možda nisu u našem gradu, našem selu, ali kad vidite da se nasilje dešava nekom drugom ili nepoštovanje zakona, pa treba staviti prst na čelo, pa desit će se i meni to sutra. Mislim, moramo biti solidarni.